Pa šta, jesmo, u stvari nije stan u Beogradu, možda jeste jedna osoba. Majka je ponosna, preponosna, ja, mnogo mi je drago što je tu večeras, jer znam stvarno da je trenutno nije u stanju da je toliko pokretna, ali mnogo mi je drago da je večeras tu sa nama. Svašta volim da pevam, volim da pevam. Ja volim za sebe, za svoju dušu pevam neke tako malo teže pesme, starije, Šabana, Šerifa, neke malo zahtevnije pesme. Ali stvarno, pa ne znam, ljudi danas nekako prate te trendove, šta je hit, oni to naručuju, uglavnom neke te stare, od nekih naših starih proslavljenih pevača. Ja volim Cecu, na primjer, dosta da pevam.